tome se potpuno suprotno. To što njoj nije odgovaralo, ne znam šta, u mom životu, u mojoj vezi sa njom, ne znam što to nije rekla na početku odmah, nego je tek nekako je počelo da je smeta tek posle nekog vremena to. A ja sam u tom trenutku nisam hteo da se menjam ni zbog koga, onako, onda sam terao inat neki. I uopšte ne opravdavam sebe, ali ne mislim da je to nešto loše. Zato što je ona to znala i to što ona ti meni si terala, ni na šta. Ja sam sam milion puta i slao svoje CV-e i sve, meni to uopšte nije sramota da kažem. Ali jednostavno nisam imao sreće u pronalaženju posla i to je to. Pa smeješ se, reci da je suprotno, ajde. Da, suprotno je. Sediš kući, ništa ne radiš. Nisi uopšte nikad pokušao da nađeš taj posao.